Zdravo, dobrodošli nazad na moj kanal. Nadam se da ste dobro, da lepo provodite ove dane. Ja sam skuvala svoju kaficu, spremila, tačnije nisam je skuvala, spremila sam kaficu i verovatno ste sada iznenađeni, malo sam se i našminkala, imala sam dovoljno energije i volje i želje za to. I došla sam da malo pričam sa vama. Ukoliko ste ispratili prvi ili drugi video, postoje duže pauze od nekoliko mjeseci, možda čak i godina, gdje pričam o tome koje ćemo teme sve obrađivati. Jedna od tema je bila i low tox. I ja volim da uvek snimim jedan video koji će se odnositi isključivo na tu temu, jer će se posle sve to provlačiti kroz dalji sadržaj koji kreiram ovdje ili ukoliko me pratite na Instagramu i tamo, tako da volim to da ima tako neki red, neku strukturu i zato sam došla ovdje malo da pričamo o tome šta za mene predstavlja low tox, kako sam se upoznala sa tim, šta mi je donelo, kako izgleda to u posljednje 3 godine za nas, posebno sada meni u trudnoći. Low tox, kao što sam izraz kaže, jeste manje toksina i to je jedna vrsta, ajde tako kažemo, načina života gdje je cilj živjeti u nekom balansu, truditi se da bez nekog pritiska, bez opterećenja, prosto unosimo što je moguće manje toksina u nas, u naš dom, na nas i sl. Low tox se ne odnosi samo na proizvode koje ćemo koristiti i to da li ćemo koristiti sad baš ovu pastu ili ćemo koristiti neku apsolutnu pastu bez hemikalija ili štetnih tih sastojaka, već se odnosi generalno na život i na način kako mi gledamo na život i kako se pojavljamo za taj život. To mi je isto važno da kažem, zato što ćete to verovatno vidjeti i prepoznati kroz sadržaj koji ću kreirati. S jedne strane, ne znam koliko ste upoznati, kažem, sa tim terminom, pa moguće je da kad tako čujete da vas prvo asocira na proizvode, verujem da većinu prvo asocira na proizvode, kao ok, low tox, manje toksina, znači odnosi se na proizvode. S druge strane, mi je važno da naglasim i taj deo da to nije samo manje toksina kroz unošenje manje toksina kroz proizvode, već generalno na svakodnevnom nivou kroz svakodnevne neke naše aktivnosti, način života i slično, o tome želim još da pričamo. Što se tiče low toxa, još mi je važno da naglasim da, znači, ovdje se radi i neka moja filozofija jeste to manje toksina, ne život bez toksina, zero tox ili non-tox. Meni je važno da budem u balansu, da budem u miru sa onim što koristim, ajde ako pričamo o proizvodima ili onim što jesam i kako se pojavljam i slično. Ne želim da budem u nekom pritisku, u nekoj agoniji oko toga šta sam i da li sam nešto sada pojela ili popila ili ne znam ako sam nanela neki proizvod. Znači, bitno je da budemo u balansu i bitno je da se trudimo da svojim svakodnevnim izborima biramo što kvalitetnije, zdravije, pametnije, ne samo za nas, već i za našu porodicu, za naš dom, za naše okruženje. To za mene predstavlja low tox, onako ukratko, mogla bih ovu definiciju mnogo duže. Kada sam se ja upoznala sa low tox terminom, ispričat ću vam kako je to za mene izgledalo, ko me prati malo duže, može da primeti na osnovu videa koje sam pre kreirala, nije mi taj pojam bio možda ne poznat, možda mi je bio poznat, ali nisam imala svest o tome kako je živjeti to, da li ja to želim da živim i slično, zato što nisam obraćala pažnju. Iako, pričam konkretno o proizvodima, jako dugi niz godina radim na sebi i na svojoj glavi, što bi se reklo, ali taj deo kao proizvod i slično, to mi nije stvarno do tog nekog trenutka, do pre 3 godine, bilo onako nešto poznato. Nije se nešto puno o tome ni pričalo, tačnije nije se pričalo zato što sam ja bila u totalno nekoj drugoj skupini ljudi i slično. Tako da
Eto, što se tiče recimo konkretno proizvoda, nisam vodila računa šta koristim i kako. Trudila sam se da biram proizvode, naravno gde, na kojima piše da su prirodni, da su bio i slično, ali nisam se stvarno razumela u te stvari. Ne mogu da kažem da sam sad ekspert za sastojke, nisam, jer to nekako nije ono što mene toliko privlači. Nisam neki tip koji će čitati svaki sastojak i razumeti ga i ne bavim se time prvo. Niti mi je to struka, niti imam tu neku želju u sebi da sada izrazito istražujem sastojke. Nekako postoje, ne znam, izvori gde mogu da pronađem sve te informacije. Ali sam počela, kada sam kupila svoj prvi start paket, kako sam počela da koristim eterična ulja, kako sam postala deo zajednice žena koje, pored korišćenja eteričnih ulja, koriste prirodne proizvode, tako sam počela i da učim o tome i to mi je sve posle imalo smisla. Počela sam malo više da čitam i istraživanja razna, iskustva drugih žena i sve mi je to imalo smisla i onda sam počela tako malo po malo da stvarno vodim računa šta to unosim u naš dom, šta to koristim na sebi pre svega. I prva stvar sa kojom sam ja počela jeste Thieves Cleaner. To je univerzalni proizvod, univerzalni čistač i proizvod koji možete kupiti takođe preko Young Living web stranice. Dobijete bocu od gotovo 500 ml i jedan čep vam je dovoljan za rastvaranje. Rastvara se u 500 ml vode i možete ga koristiti za sve površine. Možete baš, sam pre par dana snimila video na Instagramu baš za Thieves Cleaner, to možete pročitati i vidite nešto više, a vidjet ćete ga naravno i u nekim daljim videima. Ali to je prva stvar sa kojom sam ja počela, zato što sam želela, ja sam bila neko ko je kupovao sredstva za čišćenje. Jo, vidjeli ste i kroz haul videe, neki delovi niste videle. Znači, to je stvarno bilo, mislim, 10-15 sredstva za čišćenje da imaš. To nije meni baš sada iz ovog ugla nešto što je baš prihvatljivo, da ne kažem normalno. Sve sam to bacila i ostavila sam samo to jedno sredstvo. I sad varijacije na temu, da li ću da napravim to sredstvo samo za kuhinju, da li za kupatilo, pa onda dodam, ne znam, sirće, da li kao pastu, pa dodam isto da bikarbonu, slične stvari. I o tome ćemo pričati. Ali sam počela malo po malo, to mi je bitno da kažem. Znači, kada krenete neku promenu da uvodite, nije važno da li je to low tox, ili da li želite da se zdravije hranite, ili da li želite da budete fizički aktivnije, ili da li želite, ne znam, šta god. Tačnije, ja ne bih preporučila, mislim da je mnogo pametnije i da će imati više smisla ukoliko to radite postepeno, korak po korak. Prvo da biste osvestile šta to želite da promenite, a drugo da biste stvarno uživale u tom procesu. Nije nekako meni realno da neko sada dođe i da promeni 50 stvari ne znam, u 2 meseca, samo zato što hoće tako da živi ili kao treba sve to da se izbaci. Kad idete korak po korak, postepeno uživate u tom putu i to je nekako cilj. Taj low tox način života je putovanje, gde ćete vi vremenom otkrivati koje stvari vam prijaju, šta želite da promenite i svaki put ćete dolaziti do nekih novih saznanja, da tako kažem, šta biste mogli da promenite. Opet kažem, ne pričam samo o proizvodima, nego i o tome kako se mi menjamo, kako mi nekako naš život pojednostavljujemo i slično. Tako da sam ja počela sa jednim sredstvom za čišćenje, posle sam naravno izbacila recimo dobro omekšivač svakako, u potpunosti sam izbacila omekšivač, ali sam promenila i deterdžent za pranje veša. Znači to mi je, recimo deterdžent mi je nešto što ili naručujem sa Young Living ovog sajta ili sama izrađujem svoj deterdžent. Koji se ultra brzo i jednostavno pravi i super pere veš. I kroz te neke sitnice koje sam tu na početku, mislim, možda su nekom i su sitnice, ispostavilo se da su krupne stvari, jer su ti proizvodi koji su neverovatno stvarno za nas štetni, imaju brdo štetnih sastojaka i mislim, nisu prosto pogodni za korišćenje. Ja došla do raznih nekih uvida. Recimo, prvi neki od onako mojih uvida je bilo ok, znači sve to može da bude tako jednostavno,
sve to može da bude tako prosto. S druge strane sam razmišljala, ali zašto bih koristila nešto na sebi ili, ne znam, čistila kuću sa nečim ili prala veš sa nečim što opet dolazi u dodir sa mojom kožom, ako to generalno ne bih smela, recimo, da koristim. Znate, da uvek imate na poleđini onaj, gde vam uvek piše da budete, da vodite računa da proizvod ne dođe u kontakt sa kožom i slično. I čim to vidite, tu rečenicu, meni sad posebno, već mi je budilo onako malo tu radoznalost. Ok, ali zašto? Ako nešto nije štetno, zašto bih ja morala da se plašim da nešto stavim na svoju kožu ili ako mi nešto prsne ili slično? Što sa proizvodima, low tox proizvodima i posebno kada nađete brand ili proizvode, tačnije, koji su apsolutno bez štetnih sastojaka, izgrađeni od botaničkih proizvoda, sastojaka izrađeni na bazi eteričnih ulja i slično, za koje znate da su ono 1000% čisti, clean, zdravi za vas takođe. Onda odmah vam se promeni taj neki pogled na to. Opet kažem, to je proces koji treba da ide polako. Ja znam da neće svako da uzme tu jednu bocu za čišćenje i da izbaci sve što ima, ali kada promeni, kada krene da koristi taj proizvod i recimo u kuhinji, i onda vidi da može i zakopatilo, i onda kao prođu dani i vidi da samo koristi to sredstvo, onda to dođe s jedne strane i prirodno. Sljedeća stvar koja je bila jeste da sam promenila gel za tuširanje, šampon za kosu, proizvode za negu kože. Ono što već 3 godine, recimo, ja sama sebi izrađujem jeste serum za lice i puter za telo. Također imate video na mom Instagramu vezano za puter za telo, kako ga pravim. Serum za lice pravim na osnovu toga što sam istraživala malo o baznim uljima. Bazna ulja su ulja koja se mešaju sa eteričnim uljima da biste ih nanosali na koži. Recimo maslinovo ulje, kokosovo ulje, bademovo ulje, arganovo ulje, to su sva bazna ulja. I ja sam onako malo istraživala za svoj tip kože koje bazno ulje mogu da koristim i dodavala naravno eterično ulje po potrebi, što za hidrataciju, ukoliko sam imala neke, ne znam, bobuljice ili slično. Onda sam u skladu sa tim i pravila te serume. I ja stvarno, evo, treća godina ne koristim ništa drugo. Kao tonik koristim Neroli vodicu i ružinu vodicu, koristim serum i to je to. I ništa mi više nije potrebno. Koristila sam Young Leaninga neke kremice, ali sam prosto samo shvatila da mi u ovom periodu, da je meni koža stvarno sada toliko zahvalna i toliko izgleda i zdravo i lepo, da mi nije bilo potrebe. Koristim peeling za lice od Young Livinga i gel za umivanje, tačnije penu za umivanje, i to je to. Što se tiče tela, koristim njihova ulja, oni imaju i ulja, kombinaciju ulja, recimo ulje jedno koje je super kao ukoliko se radite, na primjer, limfnu drenažu ili želite da se oslobodite celulita i slično. Imaju Sensation ulje koje je predivno, znači to 2-3 bočice sam do sada kupila. I pravim svoj puter za telo. Svoj puter za telo koristim ono isto, znači bukvalno to je od početka, od kad sam se upoznala sa time, i evo sad kroz celu trudnoću to mi je ono kao ne bi poželjela da kupim nešto drugo. Tu i tamo kupim neki puter za telo sa Young Livingovog sajta. Oni imaju super puter za telo Vanilla Peppermint koji mi riješe čarobno, ali kažem, moj mi je nekako uvek draži, uvek imam ono veliku teglu, pravim se brzo, tako da to je najčešće što kupujem. I ovdje možete da vidite koliko se sve to kod mene pojednostavilo. To je jedna od stvari koje vam donosi, ili ajde da kažem koja je meni donela to razmišljanje i taj pristup, otvorenost ka low tox načinu života. Ja sam mnoge stvari pojednostavila u što sebi, što u svoj dom. Nemam više potrebu da imam milion stvari, i čak ne da nemam potrebu, nego mene to guši.
Moglo bi se čak, na primjer, s jedne strane reći da je kod mene to malo povezano s jednom vrstom minimalizma, ali ne minimalizma kako smo naučili, možda ne naučili, nego vidjeli slično kao živim, ne znam, s jednom kašikom, jednim tanjirem i slično. Ne, nego imam potrebu da budem okružena stvarima, ljudima, energijom koja mi prija, koja me ne guši, koja me ne iscrpljuje i to je ta jednostavnost življenja koje, naravno, nisam ja to sad naučila, nisam neki sad guru, nego prosto učim i ono što sam do sada naučila mogu da vam kažem i da vam prenesem. Kada su proizvodi u pitanju, stvarno mi je sve toliko jednostavno. Ja pričala sam to u demo odem kada moram da kupim baš nešto, ne znam. Ništa kupujem. Možda tupfere, recimo, ako kupim jednom, ne znam koliko. Ili ako mi baš treba nešto da kupim, ne znam, soda za čišćenje ili slično. Nemam više potrebu, čak i kad uđem, toliko me preplave svi ti proizvodi. Sada sam u posljednjih par nedelje išla da kupim neke stvari koje su mi potrebne za bolnicu i slično. I onda mi je to onako bude, znači posle 15 minuta ne mogu, ima previše svega. I onda sam kroz to i shvatila koliko u stvari nas to sve iscrpljuje i koliko smo navikli naš mozak i naše telo da kad uđemo negde da gledamo sve ono i da što više želimo, imamo potrebu da sve kupimo. Osjeću, znam i sama, kupovala sam po 2-3 vrsta, na primjer, gela za tuširanje. Budi bog s nama, zašto sam ja to radila, kad znamo svi da ne možemo da koristimo sve istovremeno i da uživamo u tome. Da ne pričam sa te strane koliko su ti gelovi za tuširanje nisu bili, da kažem, toliko kvalitetni niti pogodni za korišćenje, nego sa druge strane koliko je novca uloženo u to. Jednostavnost, između ostalog tog života, tačnije načina življenja, mi je doneo to da sam mnogo više počela da cenim to u što ulažem svoj novac i kako ga ulažem. Nije uopšte bitno da li je to ulaganje od, ne znam, 5 evra, 50 evra ili 500 evra. Prosto sam shvatila da kada je nešto kvalitetno u što verujem i što znam da će mi doneti neke dobre rezultate ili što znam da je dobro za mene i košta 20 evra, da mi to nije skupo, da to nije puno, da ću time mnogo više dobiti nego da kupim nešto za 5 evra, a što znam da mi neće služiti. To je meni više bacanje novca, to kad kupim nešto što mi neće služiti, što nije korisno za mene, što nije u skladu s onim što ja želim da živim. Tako da jednostavno, spored toga što me oslobodilo tog pritiska da uvijek moram nešto da imam i što me stalno tera da čistim i da vršim ono detoksikaciju sebe i kuće i svega, naučila sam i šta je to isplativost. Znači, koliko vam se isplati da vi neke stvari kupujete. Ne, nije važno da li je nešto, tačnije, svakome je drugačije šta je skupo i šta je jeftino. Ali kada uđete malo dublje u tu priču i kada malo krenete da kopate i da istražujete i da razmišljate o tome, shvatite da skupe stvari koje mi definišemo kao skupe nisu skupe ako su za nas korisne, ako su za nas zdrave, ako biramo pametno, ako ulažemo pametno. Tako da je to moja filozofija. Ne mislim samo za proizvode, nego generalno ulaganje u nas, ulaganje u edukacije, ulaganje u to u vašu glavu, to koliko želite da se posvetite tome, da radite, da rastete, da se razvijate. S druge strane, odmah dolazimo tu i do energije. Nije sve samo u novcu isto takođe. I zaista je tako. Počela sam mnogo, mnogo više da vodim računa o energiji koja me okružuje, koju primam, koju dajem. I to mi je stvarno važno. Energija je nešto na što bi trebalo mnogo više da vodimo računa i da se posvetimo, zato što ja mislim da većina nas uopšte nije svesna te energije i kako živimo i koliko mi dajemo drugim energiju, koliko drugi uzimaju od nas energiju, čime se punimo i slično. Tako da kroz taj neki jednostavniji način života onda bolje upoznajete i sebe i onda bolje dolazite do odgovora šta vam je potrebno, šta bi trebalo možda da sklonite iz života, iz okoline i slično. Low tox meni je kao izraz, kao stil života, stvarno
ne računajući to sa proizvodima koje mi je donijelo jednostavnost i jednu lakoću života, jer uopšte ne moram da razmišljam koliko i šta ću sada da radim, šta ću da koristim, zašto ovo, zašto ono. Donao mi je i razne neka uverenja koja su isplivala, koja verovatno dosta nas, pogotovo žene, imamo. I motivisalo me da što više, da još više tačnije, radim na sebi, da se što više okružujem ljudima koji imaju ta neka, tu neku viziju života koju imam ja. Zato i kažem pre, ono što sam na početku pričala, nisam se toliko, kako bih rekla, nisam vodila računa ni šta koristim ni kako, jer prosto nisam imala ni od koga da vidim ni da čujem i slično. I onda sam upala u zajednicu žena koje ne samo da vode računa i da im je važno šta koriste na sebi, na deci, u porodici od proizvoda, nego im je ekstremno važno način na koji razmišljaju, kako grade svoj život, put kojim idu, ta vizija njihovog idealnog života koje žele da žive i za to bore i za to se bore i grabe. I to mi je lansiralo do neba, jer sam upoznala ono i drugu stranu toga što postoji. Recimo, o trudnoći, samo ću se osvrnuti još kratko. Zašto nisam nešto puno ono pričala? Zato što nemam šta da vam kažem, meni je sve to bilo toliko jednostavno. Ja sam celu ovu svoju trudnoću toliko lako i jednostavno nosila i svakome kažem, bih svake godine bila trudna. Prvo sam s jedne strane uopšte nisam puno, kako bih rekla, razmišljala i dozvoljavala sebi da imam te neke teške misli ili neke stvari koje mi ne služe. To mi uopšte nije bilo na pameti. Druga stvar, što se tiče evo, proizvoda konkretno, moja trudnoća je bila toliko jednostavna. Znači, ja sam koristila, ajde recimo je to konkretno za negu, svoj puter za telo koji pravim, koji sam uvek imala, koji mi je pomogao. Sada kada smo spremali stvari za bebu, koliko sam osvestila tu jednostavnost i to da mi nije potrebno da ima milion stvari. Verovatno bih, da sam nekoliko godina unazad ostala trudna, to bi bilo, mislim, svega i svačega. Sad, naravno, da imamo stvari, da ću kupovati, prva mi je trudnoća i sve mi je to zanimljivo, ali se stvarno trudim da u nekim stvarima budem racionalna, da razmišljam trezveno. Ne samo, nije to samo stvar u tim stvarima, to će prosto ono, na primjer garderobić i to se preraste i slično. Ali kada shvatite da nemate potrebu za nečim, da nema smisla, kada nađete pozadinu onoga što radite, onda vam bude jednostavnije da budete u skladu sa tim. Meni je recimo bilo apsolutno logično da prosto imamo onako dovoljno stvari, da imam kozmetiku koja je 100% prirodna, da budem u skladu s nekim svojim odlukama kada dođe beba, kako ćemo je, ne znam, kupati, kako ćemo se ponašati prema njoj i slično. I to je ta jednostavnost. I ja se sada svemu tome onako radujem i toliko sam uzbuđena, ali sve to gledam kroz neku takvu jednostavnost da mi uopšte ne pravi neki stres ili neke sada sa tenzije, jao šta ako nisam kupila ovo, šta ću kad nisam ovo. Totalno sam u redu sa tim. Eto, video naravno koji traje malo duže, svašta bih još rekla, to ćemo usput, ovako su ovo bile neke moje misli konkretno vezano za ovu temu. Ja vas pozivam da onako malo razmislite o tome sami sa sobom, šta koristite, kakve ljude puštate u vaš život, koliko ste tu gde se sada nalazite zadovoljni, da li biste nešto menjali, da li biste voleli da se pokrenete sa te tačke, da idete malo dalje od onoga gde ste sada i možete mi pisati, ja bih bila baš srećna da otvorimo tu temu. Hvala vam na gledanju, a mi se vidimo u narednom videu.